Aj okladu. Aj, ko izgubi, se šiša skroz na čelovo. Bio je to dan kao svaki drugi. Čilo sam na svojoj grani, a onda sam ugledao ovo. Našao sam neku staru bačvu bačinu na otpad i odmah mi je sve bilo jasno. Ok, ja mislim da je ova možda malo premala za mene, tako da idemo pozvat brata. Velikog brata. Ok, fakat je jako zmazana, tako da idemo ju oprat. A kako ću oprat? 3, 2, 1, go! Znači vam brat smeta. Ajoj. Aj na bok. Ajmo i stres da vidimo kaj smo dobili. Ups. Evo, oprali smo ovog velikog brata, sad čekamo da se osuši, pa ćete vidjeti kaj će napraviti. Ok, cijela porodica ide snimat ovo. Evo, provaljujemo susjedu u dvorište. Zašto? Da mu pokrade, sad. Gotovo, Anči, daj pogledaj ovo. Gledaj. Kaj misliš, šta te mogu doći do kraja? Ma nema šanse. Ništa, ne? Ne. Aj, okladu. Može. Hoćeš? Aj, ko izgubi se šiša skroz na čelovo. Mogu ja šiša. Evo, mama šiša, ali ajde, ako ja uspijem doći do kraja. Ajde. Ja može? Može. Evo ga, svi ste čuli, vidjeli. Gotovo. Čekaj, ako dođu do kraja, ja šišam tatu. Da. Ok, a ja se trebam ući nekako unutra. Čekaj, kako da uđem? Pa kako si? Ajde, popri. Ajde, sam drži ovo. Ma drži. Čekaj, op. Ajde, pozi, pozi se, pozi se, pozi se. Evo ga, ušao sam. Ok, ajmo sad, op, ne mogu s dvije ruke. Jedna. Ruka. Oj, joj, šta je vruće unutra. Aha. Lik se, sad mi umrijeću ujebat. Lik, ja sam gotov dosad, čekaj sam malo. Aj, joj. Ako stavim ovak prste, hoće mi otpast. Da, ne. O, ćemo preživjet. Jeste spremni ljudi? Jesmo! Čekaj samo malo! Kaj? Ostavite jedan veliki like, ako umrem, Anči ti nastavi snimat. Ovako ćemo nogu. Oh, čekaj, idem malo patica! O ne! Oj, jo, vrti mi se, čekaj. O, lik, ja ću umrit. Jesam ja u drugom selu završio. Čekaj. Čekaj, me probaj izvući. Ne pije ruka. Isuse Bože. Kak je to izgledalo? Ja sam umrla strah. Ja isto. Čekaj, kad nisam došao. Šišuš se. A kak li, kak, kad nije trebalo još dalje otići kad sam ja unutra, kad je težina, ne. Gotovo ljudi, trebamo se šišat na čelavo. Ostavite jedan veliki like, u drugom videu ćemo se šišat na čelavo. Tak mi treba, iskreno. Evo ćemo sad još jednom. Hoćeš još jednom. Jel to bolilo? Pa ono, malo za ramena jedi. Da, da. Ja sam isto glavom četira. A ja ne znam ti sam. A ono je, nebo zdravo, nebo zdravo. Zato kad ja nisam kuži, ja nisam osjetio sam ja uopće na podu, jer ja sam i uopće da ja skačem uopće. Pa dugo sam se joj kretio, ja sam mislim da ću ja završit tamo. Umrijeću doslovno. Stani, vrtim se, ne vidim život. Bruno, jel ideš još? Neću. Pazi, samo polagano. Damir, ne moraš ti držat baču, a da ga ti vučiš. Ostavite veliki like. Ovako izgleda kada se krava tebi. Ja nisam znao di sam, ja sam skoro završio u drugoj dimenziji. Evo vam ideja kaj možete raditi ako vam je dosadno doma. Evo ljudi, to bi bilo to od ovog videa. Nadam se da sam vas bar malo uspio nasmijet za ovo doba korone. Ovdje tu je Mona. Ako želite još tutoriala kako ubiti dosadu, pišite mi to u komentare, ako ih ima. I ništa, u idućem videu me gledate čelavog.